Odio, prv spust sabota vo 1,5 sato, taká nešta jo. Alex Kulcero, sa odbavio kad si jata bez dres, znači dres mi je, ali ide s šarcaj za to širanje, za to širanje. Za nezer. So svežo zavaren bande. Ej, drugar, ja za nadolu sum. No što? Bravo, da te prijava, mora gore da te prijava. Gore? Ama nemam brojka, brat. Brojkata da je zemam, a? Nemaš vreme, dva spusta. Ovdje, ajde. A dolu mi je na finish treba da vozem. Če možeš da napravimo daš gledan spust da dolu? I kako ste me kevači dobro rejavte v dnešnjeku video na Pelister sabotata ne... Včerašen den petoko go propuštiv zaradi ova skapanje v banda šo. Evo toliko! Ajde boki! Toj! Na šilišće, dajkrata mini junior, ja sam do juniora. Neće mi pukna ban našo četvrtokot, kje ste se ovo sirao. Znači, ako bo dobra na kamerata. Sam da kažem, včera ga propuštiv deno i daneska pola trening ga propuštiv. Poradio im skapani on bandaš, ali mnogo se osakam. Da svaki slučaj znaš. I sakam da kažem, deka, evo svega 1,20 sato, jas prv pat se idavam se kačem nešćara, brojčat ušte nem je zemeno. Kebabio na kaprat ostano broj 39. I dolu se ja treba slizam ja znači na finišo, tamo će me čeka neka ženska da mi go daje broj 4, 30 kec prepren u 39 i tak. Ja ovdje se pokušao da je. Ime na muka je samo da... Čekam da ovdje ponopim. Šuj nazad? A, na to je. Da ću vidjeti, bavo. Šta tu gdje vidiš? Se špricam. Šuj. Mala šali ti ponda se stručavaš. Kako je ovo sada, magneto? Šarite, zdravo. Na tamto i to dani, ne? Super, super. Preživej. Ko preživi, pričaš? So to i sa ovdje slušaj me da ti vipnem vozi. Aha, ako ne vozi, ako ne mirije ćeš šlapra. Ako ne ti vipnem, će zastaniš, će se vratiš. Ja se odstranim. Će se odstraniš? No to, to da ne me sada gledujem, bro, brzo. Nekad ću. Šo? Šo to? Praško će nas. Treba možu ušte prv na ta repalističa. Čo prema novi krkov, kdo stasa pjedi ga. Uj, jeboga grobo. Ajmo! Je, kako je sinka? Good? Odlično, a? Dodam? Stoj, stoj, ajde. Če je tu kada gojam? Pazi u štenu, ne znam, bekim kada će opušti. Daj si rake. No, ovo stača obrat. Ti tište. Ajde, ajde, ajde. Ajde, sospan. Ide? Sada šodi ti. Treba pa ga opustiti, ja ne možem da ga opuštam koga ga pičku. Dodam, dodiš? Odi, odi. Le. Ajde moj! Je! Ovo je dobar run, vidit ćemo, čeva tu. Čuti, ajde, suroću. Šta ta ta ta? Ah! Parno šat tu kažu. Ajmo.
Oh. Hajde, Lekin! Ole, ovo je ovdje? Da. Desno, posao de levo. Ej. Ovo je problem ovdje strmo. Dobro bi to skopilo. Strmno ne znam šapam. Ajde, nema. A razdiv nema. Ajde još. Nema super će. Odličio. Yeah! Hey! Gospode. Ne su maci, ja bih ga nova krivina. Da, ne, ovo što. Ne, ne imam naprešta. Daleko je vrat. Ama će se skupnju. Rejsa na problem to. Oje. Od ime na race stand, da li smo se jalavao? Ej, mozoko vrat, se stopi! Mozoko vrat, ne znam što se sluči u algebra. Da li smo jalavao? Ajde, viš mi lak, koje, kaj si more, kaj, koj, ne znam koji trebaš je more, ajde, budali ste. Ej, treba se ja, zniskaš. Če da je tiš na muma? Pojit ću ja lepit. Ajde, za koliko vreme? Na koliko vreme gi puštate? Eta, mana je bav. Kafe se pio še za specijaklini. Da li moži da biznoveš? Stefan je sipao. Da moži da me pikniš na neke. Stefan je sipao. Čekaj, što je malo se.
Stefan Josipov, si tuka? Spremi se, ajde. 30 sekundi. Josip? Josip, na očari. Ej, Arno je pod svet. Ne, ja brat, može oko... Ej. Vrnaja ti se na to. Ne, ima džaveće, nusam. Vidi kako je. Ajde, jebi, somatnoš. 10. Ej, Josip. Čiš spanni, mali. Pisao. 5. Stani, 4, 2, 1. Ništa ne gledam. Ajde da gledam. Kaj je sta zlata? Ne možem maka da luzam. Išu da gledam. Beće gizu. Šo se vam ne risam ovak. Ajde, ga staviš, jo. Dosta je. Je! A pa vaka prskakala. Što na čarice pa ništa ne saj glavo da pomiš, je? Ali? I ja da ga se vajim.